Pa kao i svi drugi poslovi, sve ima svoje lepe i teže strane, da kažem. Lepota ovog posla je što možda dve ljubavi mogu da se spoje, ljubav prema fotografiji kao i ljubav prema sportu. Ja sam zaista srećan da mogu i da pratim, eto, ovo je moja bila četvrta olimpijada, olimpijske igre, i to je zaista za nas, kao i za sportiste, vrhunac možda nekih karijera u sportskoj fotografiji, da kažem. I šta je poseban motiv da se naprave ove fotografije? Motiv? Pa motiv može da bude, eto, ta želja da se bude prvo prisutan na tako važnim događajima, da budemo svedoci tih istorijskih momenata, barem ljudi koji vole sport. A motiv, moj motiv na olimpijskim igrama, da ako mogu da pokrijem što veći broj naših sportista, znači ne samo ove najvažnije, nego i oni koji možda neće osvojiti medalju, ali da mi kasnije možemo da imamo dokumente učešća svih naših sportista, i tome se ja trudim, barem kada sam na olimpijskim igrama. Jesu li upravo ovo to dokumenti koji na poseban način govore o uspehu naših sportista i samom učešću? Pa ja se iskreno nadam da jesu. To je i cilj izbora ovih fotografija, upravo to. Vi možete da vidite i plakanje od sreće, naravno. Možete da vidite i različite emocije u svakom smislu, kako ko reaguje u tom momentu same dodele medalje. Znači, meni je uvijek bilo zanimljivo sam prvi taj moment, prva sekunda kada dobiju tu medalju, da se vidi taj ponos u suštini i sav taj trud koji su oni uložili da dođu do nje. Tako da meni je to bilo jako zanimljivo dok sam ih pratio. Pa evo, ovo je, mi smo imali izložbu u Skupštini, u Beogradu, i ovo je, da kažemo, van Beograda prvi put. Sad vidjet ćemo dalje, u zavisnosti od organizacije i interesovanja. Ja se zahvaljujem ljudima iz Pirota što su pokazali zainteresovanost, pa se nadamo i posle Tokija da će biti slično, da će biti još više medalja, i nadamo se i tako i uspeha.